Naime, samo onaj ko nije probao da ispisuje kolumnu, a kamoli kolumne, može da misli da je to jednostavan posao kao što mnogi misle. To je ono ko što je govorio meni jedan kolega napola u šali, ma lako je tebi, sedneš prst na čelo, a vozi, iskoči to samo od sebe. Ja kažem, pa dobro, prijatelju, ajde, pokušaj ti. I da to ne bude mesec dana ili godinu dana, nego malo duže, pa da vidimo. Dakle, naravno, ja se bavim ovim poslom ispisujući sve moguće vrste tekstova koji ne znam da li su novinarski, ali svakako jesu novinski, u to nema sumnje. Znači, već dovoljno dugo i naravno neki nešto što po čemu me ljudi koji čitaju novine najviše prepoznaju, jesu te kolumne, razume se. Pre svega je to kolumna koju ispisujem u vremenu već preko, ne preko, nego skoro 10 godina, koja se zove Nuspojave. I kada krećem u avanturu druge nedeljne kolumne, kao što je kolumna Karma Koma u Dnevniku, moj prvi strah je da ne pišem Nus pojave broj 2. Jer smatram da nikome, including meni samom, nisu potrebne Nus pojave broj 2. Jedne već postoje, jeli, šta će mi još jedne? Dakle, ja sam nekako polusvesno nastojao da poduhvatajući se ovog posla ispisivanja nedeljne kolumne za Dnevnik, ispisujem nešto što naravno jesam ja i jeste moje, kao bilo šta drugo, čovjek ne može pobeći od sebe, ali da to bude nešto što je i stilski, i senzibilitetski, i na svaki drugi način, između ostalog i formatom na kraju krajeva, ovo su kraći tekstovi, dakle da bude drugačije i da na taj način za mene predstavlja neku vrstu izazova, neku vrstu okušavanja u jednoj, uslovno rečeno, novoj formi i situaciji, i da meni samom predstavlja neku vrstu, dakle, izazova i zadovoljstva, pa da se onda nadam da će se to, jeli, preneti i na one koji čitaju te tekstove. Dakle, to je, kad sam započinjao sa ovom rubrikom, to je bio moj glavni strah. Nemoj da pišeš još jedne nuspojave. Čini mi se da smem da kažem, posle ovoliko već godinu i po dana ispisivanja ove rubrike, mislim da mogu da kucnem u drvo i kažem da zaista i nisam pisao Nuspojave broj 2, nego da je ovo jedna rubrika koja ide nekim potpuno uporednim tokom. I vrlo često mi se dešavalo da, recimo, razmišljajući, a čovek negde stalno ima, baveći se ovim poslom, pogotovo ako to radi ovako prilično hiperproduktivno kao ja, onda to negde mora stalno da mu bude tu, nekako podsvesno loviš teme oko sebe i često spontano razvrstavam teme. Kada dograbim neku, ja osetim da li je to tema za nuspojave ili je to tema za Karma Komu ili je tema za nešto. Prosto mi se ona nametne sama. Ja to ne mogu sad da racionalizujem dovoljno da bi ti sad nacrtao, jer tu ne postoji nikakva šema, ali nekako stekneš neko iskustvo i negde te sama tema te negde već odvuče u ovom ili onom pravcu i negde nađe neki svoj prirodni smeštaj u okviru jedne ili druge rubrike ili pak u okviru nečega sasvim trećeg. Tako da je za mene Karma Koma bila, u tom smislu kažem, krajnji izazov i desilo se nešto jako zanimljivo sa njom. Ja ne znam da sam to uopšte nekad rekao čak i ljudima koji sede tu do mene, a koji su zaista zapravo, to jeste moja knjiga, ja sam je napisao, ali de facto ove knjige nikada ne bi bilo bez njih dvojice. Naprosto, Đorđe je urednik Karma Kome kao novinske rubrike, Ivan je njen urednik kao knjige. Dakle, bez Đorđa prosto ovih tekstova ne bi bilo, jer ne bi bilo povoda da nastanu, bar ne u ovom obliku, možda bi neki od njih nastali u nekom drugom, ali to je sad već jedna paralelna realnost o kojoj nema smisla govoriti. Ja mislim da sad možemo da završimo, obzirom da ne vidim da se neko još javlja za pitanje. Hvala svima što ste bili tu, hvala našim gostima i naravno, ukoliko želite da vam Teofil potpiše knjigu, možete ostati još tu. Da, ja se, evo, takođe zahvaljujem svima vama što ste došli ovde, što ste odoleli utakmici polufinalnoj naše mlade reprezentacije, jeli, što ste se ipak umesto toga po ovoj pasoj vrućini prošetali do ovog kluba. Zahvaljujem se, naravno, ljudima sa Radija 021 i posebno se zahvaljujem ovom mom paru urednika što su došli da podrže ovu našu zajedničku stvar, jeli? I tako, što se tiče te knjige, dakle, ona je tu na prodaju. Ja uvek kažem, knjiga je na prodaju, ali autor nije. Hvala.